3. Bog zna pravo vreme za sve. Citat: sve ima svoje vreme i svaki posao pod nebom ima svoje vreme. Propovednik 3, stih 1. Komentar: mi često želimo da stvari budu rešene odmah, ali Božji plan funkcioniše prema savršenom tajmingu. Kada se nešto ne dešava u trenutku kada mi to želimo, to ne znači da se nikada neće dogoditi, već da još nije vreme. 4. Strpljenje donosi pravu nagradu. Citat: nemojmo se umoriti čineći dobro, jer ćemo u pravo vreme požnjeti ako ne klonemo. Galatima 6, stih 9. Komentar: strpljenje u dobrim delima donosi blagoslove. Možda odmah ne vidimo plodove svog truda, ali Bog nikad ne zaboravlja pravedne. Svaki trenutak vernosti i istrajnosti bit će nagrađen u pravo vreme.